Tekstove u dnevnoj štampi ovog jutra prelistavam sa Brankom Čečanom, urednikom CINSA, Centra za istraživačko novinarstvo Srbije. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. I, Branko, preći ćemo mi na novine. Nama je danas tema jutra novi zakon o unutrašnjim poslovima. Imaćemo mi oko 9.20 stručnike za bezbednost, ali su se i novinarske udruženja oglasila. Dakle, kako će jedan takav zakon uticati zakon na vas kao istraživačke novinare? Imate li strah da neće biti više? Da i do sad nije bilo lako, a da će sad tek biti nemoguće? Taj zakon je jako težak i užasno pogrešan i veoma će štetno uticati na rad novinara i bio bi takav čak i da ova zemlja ne zloupotrebljava svoje ingerencije. Dakle, u trenutku kada u čitavom svetu sva policija stavlja kamere na tela policajaca, a snimci sa tih kamera su vlasništvo države, znači javno, znači da građani uvek mogu da dobiju te snimke i da vide šta se dogodilo, mi ćemo da zabranimo čak i građanima da snimaju policajce u akciji i to je jedna od tih granica preko koje kad pređete ulazite u ozbiljnu policijsku državu, diktaturu i tako dalje. U isto vreme, novinari, ako će svuda da budu pod kamerama i ako će da im prepoznaju lice, da prepoznavaće lice njihovih izvora, što čak i zakon štiti u ovoj zemlji izvore, iako ga se naravno niko živi ne pridržava i vrlo smo često bili u situaciji da vidimo da država na otkrivanje nekih neprijatnih stvari reaguje tako što angažuje policiju da proba da nađe ko je to rekao, ko je izvor i tako dalje. U isto vreme mi znamo da policija zloupotrebljava svoje ingerencije i to protiv novinara. I vi ste videli da je Informer na suđenju kada više nije znao kako da se brani u slučaju koji je pokrenuo Stevan Dojčinović iz Krika protiv njih. Rekla, pa pitajte BIA, oni su nam dali te fotografije. Znači, još je u situaciji u kojoj država zloupotrebljava sve te snimke i sve te svoje kapacitete da ućutka bilo kakvu kritiku bez obzira odakle potiče, to je već zastrašujuće i nama je potpuno jasno da je to trenutak u kojem se završila demokratija, u kojem se završilo pravo javnosti da zna čak i formalno u ovoj zemlji. Da li vlast zapravo pravi zakone po svojoj meri, kako je njoj ugodno, pravi svoju državu kreirajući ovakve zakone? Vlast je u tom svom takozvanom automatskom parlamentu u kojem parlament radi po naređenjima izvršne vlasti, što je naravno suprotno od njegove uloge, više puta donosila zakone koji su ozakonili dotadašnje nezakonito ponašanje vlasti. Dobar primer su zakoni po kojima bilo ko praktično može da se zaposli u BIA samo na osnovu diskrecionog prava direktora BIA i vrlo slično to stoji za ministarstvo unutrašnjih poslova i za ministra u principu. Tako da, da, zapanjujuće je koliko zakona je doneto na taj način da su, na primjer, u suprotnosti sa Ustavom, da su u koliziji sa ogromnim brojem drugih zakona, pošto su prosto nakaradni i suprotni su, po funkciji su suprotni onome što zakon treba da radi. Zakon treba štiti građane, a ne da štiti organe reda koji tako imaju moć nad građanima, kako se zove, i od to malo moći koje građani imaju samo moć uvida. Mogu da vide šta se događa. Tako da to sada već vezivanje očiju građanima ne bili šta. Ako nemate šta da krijete, zašto? Deo tog zakona je da policajci više ne nose imena nego nekakve šifre. Pa šta krijete? Šta krijete? Ako nemate nameru da kršite zakone i naša prava, zašto se krijete? A krio se i ovaj zakon. Dakle, jako je kratka bila javna rasprava u 3 grada, 20 dana. Nastavit ću na tu temu kasnije, ali još nešto što se desilo, to je ova odluka, to sad je Vrhovni kasacioni sud doneo na neki način zakon i pišu o tome, piše i Politika da zapravo banke će sada više neće morati da dokazuju troškove kredita. Radi se o 250.000 ljudi koji su pokrenuli postupke zato što je u poslednje 3 godine bila ujednačena sudska praksa da su dobijali te postupke. Šta ste juče videli ako ste gledali protest advokata i onaj ulazak u Vrhovni kasacioni sud? Na ivici incidenta je bio. Pa video sam jedan od brojnih, jedan od stotina simptoma raspada jednog društva.
potpune nesposobnosti jednog društva da i najobičniju tehničku stvar dogovori i sprovede po zakonu, pa onda se to pretvori u nekakvo naguravanje, nadvikivanje itd. itd. Ovo, kao što smo malo pregovorili o zakonima, ovo nije prva odluka viših sudskih instanci u Srbiji koja potpuno poništavi i okreće na opačke prethodne zaključke i praksu i koje se zapravo suprotstavlja nekoj pravnoj logici. To se desilo više puta, samo što ovog puta postoji jedna grupa ljudi, a to su u ovom slučaju advokati i njihovi klijenti, u čijem je to toliko vitalnom interesu da su oni spremni i na akciju građanske neposlušnosti. I mi ćemo, mislim, ovakvih povoda je bilo mnogo. Vrlo često nije bilo, ne znam, ovakve reakcije ili nečega što bi kamere mogle da snime pa da privuče vašu pažnju na TV-u. Ali je broj grupa društvenih koje su povređene ovakvim odlukama sve veći i veći i zapravo je vrlo je iznenađujuće da nema neke šire reakcije u ovom društvu zato što je broj osoba koja se osjećaju teško frustriranima i izbezumljenima životom u ovoj zemlji u kojoj više, na primjer, ne možete dobiti zaštitu, mislim, ni od policije ili neće dođe hitna pomoć pod vas jer se raspada zdravstveni sistem i tako dalje. Koliki deo našeg stanovništva je teško frustriran, zapravo živi u zemlji u kojoj je vrlo neprijatno živeti. S jedne strane imamo njih, ali s druge strane imamo i to da oni teško preživljavaju i da su odavno digli ruke od kolektiviteta i osjećaja kolektiviteta kod nas, tako da to za mene sindrom. Znate, kada recimo imate ljude sa određenom bolešću kao što je multiple skleroza i oni teško pate i nema lekova za njih i nisu na beloj listi lekovi, užasno su skupi i oni polako venu i nestaju nama pred očima, ostatak društva razmišlja otprilike na način da to je stvarno strašno, ali to nije moj problem i ja moram da preživim nekako. I tako imamo partikularizovano društvo, ovi ljudi pate zbog ovog zakona, ovi zbog ove uredbe Kasacionog suda, ovi zbog ove odluke Ministarstva zdravlja i tako dalje i tako dalje. Ali kad svi pate zbog nečega i kad svako ima svoj problem, mogu li ti problemi da se poput grudve, dakle, nagomilaju u jednu ogromnu? Ajde da pričamo sad, da vratim opet na nas. Juče je Slobodan Georgijev, danas i na svim tabloidima Slobodan Georgijev kao neki Đilasovac koji poziva na krvoproliće u Srbiji zbog izjave koja je potpuno izvučena iz konteksta. NUNS poziva i oštro osuđuje napade na Zorana Sekulića, koji takođe bio ovde u Novom danu i posle toga je dobio preteće poruke. NUNS osuđuje napade i na Zorana Sekulića i napade na novinare N1 u subotu uveče. Šta to ukazuje? Na šta vam to ukazuje? Da gde je tu pravo na slobodnu reč i da li je vlast postala... Uvek je ona bila osjetljiva na kritike, ali da li je sad ipak malo osjetljivija? Pa sve je osjetljivije i osjetljivije. I ta klopka u kojoj vi kooptirate neki državni organ, na primer, jedan od tih sudova, i taj sud očigledno uradi nešto pogrešno i vi to prokomentarište i oni kažu ne sme da se komentariše, da se vrši pritisak na sudske organe. Vrlo vam je slično to na društvenom nivou na kojem su neke teme proglašene za tabu i onda čim ih pomenete kompletan aparat provladinih medija i tabloida na čelu sa samom strankom, sa SNS-om, skoče na vas i razčetvore vas, kao što se desilo mojim kolegama Janković i Georgijevu za normalne izjave. Ja mogu da imam mišljenje i trebalo bi da imam mišljenje u ovoj zemlji kakvo god hoću. Imam pravo da ga slobodno iznesem dok ne kršim zakone i tuđa ljudska prava. Moje mišljenje može da bude potpuno suprotno mišljenju svih ostalih stanovnika ove zemlje. Ali ja bi trebalo da imam pravo na njega i ostali bi trebalo da ih obrve i da kažu mi se ne slažemo i da idemo dalje. A ne da se potučemo oko toga i da napadnemo u medijima i ugrozimo život Slobodanu Georgijevu ili Zoranu Sekuliću. To su strašne stvari. To je raspad
to je raspad ljudskosti jednog društva i to je još jedan način na koji u ovoj zemlji postalo dosta, dosta neprijatno živeti. Jer znate, ja recimo, ako ne pripadam glavnim društvenim grupama po uverenjima, nacionalnosti, seksualnoj orijentaciji i tako dalje, i dalje imam pravo da živim ovde po našem ustavu i da doprinosim ovoj zemlji svim što imam u sebi. Ako je to različito mišljenje, pa to je doprinos. A ne, nije to, niste državni pa, neprijatelj. Zbog. Hajde, evo, odlično, moje suprotno mišljenje i moje drugačije mišljenje će biti odličan test za vaša uverenja. Pa testirajte ih i na kraju vidite na izborima. Nema toga ovde, nema izbora. Ima samo uzimanja vlasti na silu, kooptiranja celog izbornog sistema, kupovine glasova, ucene ljudi u javnim preduzećima da glasaju za vas. Nije više bitno ono što je suština dogovora jednog izvesnog broja ljudi da žive na određenoj teritoriji, koriste isti jezik. Hajde da društvo u kojem će što više nas da ima prava i da ostvari neku vrstu normalnog života. Ne. Mi sad imamo državu jedne male elite, koja je duše više ni tako mala, koja je užasno bogata, koja je zapanjujuće bogata. Mi sad imamo, danas ćemo da pustimo priču na Cinsu kako čovjek koji je nekakav sekretar u državni, kao je neki sekretar u gradu Beogradu i odbornik na Rakovici, mislim, ono je kupio sliku Paja Jovanovića, ono, kao preko aukcijske kuće. To je zapanjujuće. To je neverovatno. Tako da će svako... Ko je taj? Nije vaš, Niki Marković, ovaj, pročite... Okay, oko 9 ćemo pustiti priču, pola 9, pa pođite na sajt pa pogledajte. Ali se radi o tome da ta elita sada, to vam je kao ona u Luna Parkovima za decu, ona igrica kada date detu čekić pa proviri neka glava, čudna, pa oni kao udaraju. Oni sad tako kogod proviri, oni samo udaraju, nema veze. Različito mišljenje je potpuno osuđeno kada ga nema. Onda ćemo izvući iz konteksta reči Slobe Georgijeva i udarit ćemo po tome i sve snage i dići ćemo buku. I slično kao ovo sa Kosovom. Mislim, imamo na me zemlju veoma, veoma ozbiljnim problemima. Ovaj problem sa kosovskim tablicama je jedva dočekan. Mislim, ono ko saziva se sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. A što to? Evo, mi sad baš pričamo o važnim temama, ali pre nego što vas pitam za Kosovo, pošto pričamo o tome koga vlast napada, koje medije i novinare, a koga, a da vidimo koga brani. Da li je deo te elite o kojoj vi govorite i Mika Aleksić, Miroslav Aleksić, danas postavlja pitanje zašto prorežimski mediji sada brane Miku Aleksića. Dakle, idemo sad na pravo na odbranu i postavlja pitanje, a po čijem nalogu to rade? To je duboka bolest. Ali duboka bolest. Koliko ja znam, medije, vrlo retko se to događa po nečijem nalogu. Znate, to je splet interesa. Naši mediji većinom, ne svi, ali većinom, su prestali da funkcionišu kao mediji, prestali su da zastupaju građane i njihova prava, jel? Nego su počeli da rade u interesu onih kojim omogućavaju preživljavanje. Iako je sklop interesa takav da uz Miku Aleksića stoji izvestan broj moćnih ljudi, bez obzira što ne postoji još nikakav kredibilan sudski proces u kojem bi možda razmatrali nekakve činjenice, mi ćemo da zastupamo njegovu stranu jer nam to tako odgovara iz interesa koji su duboko suprotni onome što bi trebalo da budu osnovni interesi medija, odnosno novinara. Jel? U ovom slučaju to je još strašnije, ne u ovom slučaju, uopšte u slučajevima koji sadrže seksualno zlostavljanje, a posebno maloletnih osoba, je to duboko odvratno zbog toga što smo mi videli u izveštavanju o tom slučaju, ali i o drugim slučajima ove vrste koji su snažno odjeknuli poslednjih meseci. Mi smo videli da su brojni mediji, pored drugih medijskih proizvoda, objavljivali i kako se odgovorno pristupa takvim slučajima, kako se odgovorno izveštava o tome. I tu piše da vi ne možete, ali ni po koju cenu pre ono sudske odluke, da kritikujete žrtve. Morate žrtve da odvojite na stranu i da ostavite njihove izjave i njihova svedočanstva takvima kakva su.
I da ih ne dirate, a ne da ih napadate. To je suludo. To nije samo uticaj na javnost, to je uticaj na sud, to je uticaj na shvatanje stavova o svemu tome u javnosti, koji će naravno biti iskorišćeni od strane bilo koga, pa i u slučaju odbrane u ovom sudskom procesu, koji će sigurno uslediti, nadam se da će uslediti. Da može da ugrozi sudski proces. Ajmo sad na to. Mislim da smo pričali stvarno o važnim, bitnim temama. I gde je u tom spektru bitnosti ono što se juče događa, to jest što se jutros je mirnije, skidanje tablica uz duge cevi zbog reciprociteta, naslovna strana danas, zapravo šta znači ta odluka Prištine, šta znači jučerašnja konferencija predsednika i šta znači današnja sednica Saveta za nacionalnu bezbednost? Da. Ako pogledamo ukupan uspeh ne samo briselskog procesa, nego uopšte pregovora između Srbije i Kosova i Metohije, vi vidite dve vrlo neiskrene strane koje čak i kad dogovore nešto, onda se pridržavaju samo onoga čega apsolutno moraju, u kojem Srbija pregovara sa nečim što ne priznaje, u kojem Kosovo očajnički pokušava da se izbatrga iz te Srbije i na kraju za rezultat imate to da umesto da su prava vozača i vlasnika automobila zaštićena na Kosovu i da je određeno ko garantuje za njih i da ne bude onda bitno i da će naravno onda da na tim kolima da budu tablice onih koji to garantuju, i da onda to bude neko drugorazredno pitanje i zapravo i svejedno. Vi sada imate situaciju da su tablice nacionalni simbol zbog kojeg se saziva Savet za nacionalnu bezbednost. To je suludo. To je potpuno neverovatno. Ima mnogo važnijih pitanja od toga, ali pošto ga nismo rešili, svaki čvor koji ne razvežete zapetljava se više i više, na kraju postane mnogo ozbiljniji problem nego što je na početku bio. Znači, problemi moraju da se rešavaju. A kome to odgovara? U ovom trenutku zanimljivo odgovara i Kurtiju i Vučiću zato što idu izbori i ovamo i onamo i mnogo je dobro da se priča o tablicama koje će biti rešene, neće biti rešene, ali neće niko da umre zbog toga. I da se od toga pravi nacionalni problem, nego da vidimo šta jedemo, šta dišemo, kakva je korupcija, ko nas leči, kako ide sa merama protiv, kako nam ide sa ovom pandemijom i tako dalje i tako dalje. Ne, mi ćemo da se bavimo tome, time da, a naravno na kraju najviše strada 9.500 vlasnika automobila sa tablicama sa kojima sada otprilike mogu da se voze u krugu od 150 km i na kraju uvek stradaju građani Kosova, ali uvek. Da, i sa jedne i sa druge strane. Juče smo gledali tu anketu gde jedan od njih kaže pa mi jadni moramo da trpimo. Preko nas se slomi. Za to vreme, za ucene pri prikupljanju sigurnih glasova preti do 3 godine robije, pišu novine Nova i naslov je SNS reba 600.000 glasača u javnim preduzećima. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, u radnom i van radnog odnosa u javnom sektoru je 600.000. Toliko ljudi. I zapravo polazi se od toga da ako su tačni navodi Marinike Tepić da su zaposleni u banci Poštanska štedionica primorani da prikupljaju kapilarne glasove za SNS i Pokret socijalista, onda se pod istim pritiskom nalazi još ovoliko ljudi. S tim što je sada, ako je do sada bilo potrebno 20 kapilarnih glasova, sad je podignuto na 40. Dakle, da svako mora 40 da obezbedi. Vlast zna šta radi. Zato što posle ću pređem na opoziciju da vidim šta radi. Ne, vlast ne zna šta radi. Vlast uništava ovo društvo. Vlast potpuno razara svaku vrednost. Pregaziće preko bilo čega što je vrednost samo da bude na vlasti i neće razmišljati o tome šta će ostati ne samo iza njih, nego čime će vladati preko sutra. I to se sada i događa, vidite, kada za jednu osobu ne važi da ne sme da prekorači brzinu, odnosno da kad ga uhvati policija će ga propustiti, neće da plati, to važi za tu jednu osobu prvih 15 dana, a posle će da važi za još 2 osobe, pa za još 4 i tako dalje i tako dalje. Tako zakoni prestaju da važe i ovo postaje džungla. Jel? I u toj džungli, naravno, na vrhu će da budu ljudi kao što je Belivuk. To je
poslednji razlog za sazivanje Saveta za nacionalnu bezbednost, ako se sad uporedite te dve stvari, Belivuk i tablice na Kosovu. To stvarno ne bi trebalo da ima jednaku težinu. Ispostavlja se da ima, zato što sve sad, sve će iz nekog razloga, distortiranog ili ne, da postane veliki problem, ne bi li se bavili tim s drugim stvarima. A kapitalni glasovi i takva zloupotreba izbornog sistema je potpuno normalizovana. Znate, ono, pretnje i kupovine glasova su potpuno normalizovane. To nije društvo u kakvom ja želim da živim i činim verovatno nije društvo u kojem bilo ko u ovoj zemlji želi da živi, osim ljudi koji to sprovode. I tu ne može da bude nikakvog razgovora. Pretnje, zaprećene kazne zakonske su smešne. Naš predsednik, ponovit ću to hiljaditi put, zato što je to mladi doktorant u svom doktoratu izračunao, prekrši 44% ustava svaki dan kad ujutru otvori oči. Dakle, nema više zakona, nema više ustava, nema više... To važi samo ako nekome odgovara da važi, a ako vlasti ne odgovara, onda ne važi. Tako da ne pričamo mnogo o zakonima, oni se ne sprovode osim selektivno. E, i onda bili su prošle nedelje taj dijalog vlasti, evroparlamentaraca, opozicije. Da li je to bio samo fol? Da li je to bila farsa, kao što kaže Dragan Đilas? Jer upravo to su tražili. Dakle, da se spreči pritisak na birače, da svako može da glasa onako kako želi, za koga želi da glasa. I ishod je taj da vlast samu sebe treba, otprilike da tako prevedem, da samu sebe kontroliše, da ne pritiska birače da glasaju za nju. Šta je po vama ishod onog dijaloga? Da li to je još veći razdor u opoziciji ili pobjeda vlasti? Nisam baš siguran da se nešto značajno promenilo u svemu tome i to zapravo jeste loše i tužno. Ništa se značajno nije promenilo. Evroparlamentarci su došli u nekakvu misiju i treba da odnesu nekakav uspeh nazad. To treba da bude kompromis. Međutim, naša zemlja je tako se toliko udaljila od vladavine prava i od demokratije da su sitni kompromisi za vlast čak i da ih sprovede, a neće ih sprovesti i zbog toga opozicija ne učestvuje više u ovome na neki značajan način. Čak i da ih sprovede, ti kompromisi su smešni. To je diktatura koja će biti ovoliko manje diktatura jednom kad odu evroparlamentarci. Ali mi smo sebe doveli, ova zemlja je sebe dovela u takvu situaciju da Evropski parlament pošalje delegaciju ovde da ispregovara nešto i da je vrlo neprijatno za Evropski parlament da se vrati nazad i da kaže nismo ništa, ništa nije dogovoreno, ništa nije uspelo. Tako da onog trenutka kada opozicija s pravom ili bez, a čini mi se u ovom slučaju apsolutno s pravom, kaže čekajte, pa ovo nije ni blizu nekih pristojnih uslova kakve vi recimo u vašoj zemlji imate kogod da je od ovih parlamentaraca tu. Ovi kažu, pa dobro, ali šta, evo ovi pristaju, a ti su neka lažna opozicija ili tako nešto. I onda će da odu sa nekakvim uspehom nazad. Tako da opozicija je opet u toj neprijatnoj situaciji da ne pristaje na nešto što ne donosi dovoljno dobre promene, dovoljno značajne promene, da iole budu bolji izborni uslovi i da ona ima neku šansu da se vidi koliko ljudi zapravo zaista želi da glasa za opoziciju ili ne želi da glasa za vlast. A da li nešto može da se promeni do tog 3. oktobra? Danas piše o tome kako opozicija dobro krije dalje planove ukoliko ih ima. I kako vama izgleda, ima li planova šta dalje i šta sad? Različiti su im stavovi svima, a da li bi trebalo da budu različiti ili da sednu zajedno i da naprave? Pa mene je prijatno iznenadilo, neću da navodim imena stranaka, da ih ne reklamiram sad, mene je prijatno iznenadilo što je par stranaka u ove pregovore ušlo ne samo sa rečenicama mi hoćemo taj i taj uslov, nego mi hoćemo taj i taj uslov i evo predloženog mehanizma kako će onda bude obezbeđen. To je, na primjer, mnogo ozbiljniji pristup nego što sam ja navikao da vidim. Jer, iskreno rečeno, za mene je vrlo čudno da opozicija nema vlade u senci sa veoma razrađenim strategijama o tome kako bi ona upravljala ovom zemljom.
I to bi bio vrlo pošten pristup i ozbiljno razvijene stranke u svetu, u demokratskom svetu, zapravo je to najveći deo njihovog posla. Oni sve vreme rade na tome da u trenutku kada dođu na vlast imaju potpuno razrađene strategije, mehanizme, ljude koji su određeni da preuzmu te i te resore itd. sve do državnih sekretara. Mi to nemamo uopšte. Međutim, ovog puta oni su zaista rekli, ok, mediji su problem, ovo je po nama rešenje, a ovo je mehanizam, način na koji će biti obezbeđeno da se to rešenje zaista isprovede. Naravno da vlast nije smela da pristane na nešto slično i da su kompromisi na koje vlast pristala smešni. Ova stvar sa REM-om je zaista zapanjujuće tupava. Ja da sam evroparlamentarac, bilo bi me sramota da odem iz Srbije posle svega toga. Znači imamo potpuno posebno telo, pored živog i zdravog REM-a, i ne zna se ko koga tu kontroliše. Pa to je totalni sukob interesa. To ne bi smelo da se desi u njihovim zemljama ni u obdaništima, a ne u vezi sa javnim servisom. Tako da, ali uvijek može da se kaže, pa dobro, dobili ste nešto, a nešto ne, je bolje da se kaže, nego ništa. Dobili ste nešto, prvo to nije nešto. Ne može da se kaže dobili ste nešto. Nisu dobili nešto. Dobili su ne samo ništa. Dobili su veće ništa nego što je ranije bilo. I ne, znate, ja mislim, ono, neću da se stavljam u ulogu opozicionih stranaka. Mislim, to je njihov posao. Ali u principu, jesam novinar i znam šta znači informisanje. Informisanje je toliko distortirano u ovoj zemlji da je to, ja ne znam da li je zabeleženo u istoriji da jedna zemlja tako strahovito padne u odnosu na prethodno stanje u sistemu, informativnom sistemu, sistemu informisanja građana, da tako duboko padne, a bez nekog rata ili neke užasne nevolje i tako dalje. Mi smo to sami sebi dopustili. Dopustili smo da nam vlast to uradi, a da nismo reagovali, i sada se bavimo RTS-om u pregovorima sa Evropom parlamentarcima. To tako se radi sa maloletnim osobama. Sa osobama koje nisu sposobne da upravljaju svojim postupcima. Pa tu smo gde smo. Mnogo vam hvala što ste bili gost Novog dana. Kad ste rekli, u 9 sati ćemo saznati ko je taj službenik, koji, taj ljubitelj umetnina koji je kupio sliku Paja Jovanovića. Koliko je platio? Vidjet će mi to. Da ne otkrivam. Dobro, na cincu. Hvala najlepše, hvala što ste bili naš gost. Ostanite uz Novi dan.